košarkaši Pirota spremno dočekuju novo prvenstvo. Takav utisak smo stekli posle generalne probe protiv Zdravlja iz Leskovca, u kojoj su naši košarkaši namučili prvoligaša. Izabranici Zorana Milovanovića vodili su tokom tri četvrtine, ali su mnogo iskusniji gosti u finišu stigli do preokreta i pobede 73-65. Najefikasniji u našem timu bili su Vranić i Gašica po 12 poena, Filipović je postigao 10, Stanković 8 poena. Kod gostiju centar Đorđević 14, Petrović i Amerikanac Blackwell po 12 poena. Trener Pirota Zoran Milovanović zadovoljan je generalnom probom, posebno igrom u odbrani. Utakmica je prava za ovaj trenutak, baš konkretna, oni su jedna vrlo iskusna ekipa koja je rang više od nas, koja ima igrače koji mogu da reše utakmicu. Ja kažem, 73 poena je nešto što je granica gornja koju bi mi trebali da primamo. U napadu je sigurno moglo bolje i bit će bolje. Prvo poluvreme je bilo fantastično, izuzetno, nešto što je bilo iznad i mojih očekivanja, to je zadovoljstvo, ali kažem, imamo trenutno malo skraćen roster zbog lakših povreda, hvala Bogu nije ništa, ali ništa dramatično, ali će morati nekih par terapijica, tako da očekujem da u prvo kolo uđemo maksimalno sa ekipom koju imamo. Vranić nam je ozbiljno pojačanje, mi smo sarađivali i ranije i njegovi kvaliteti su mi jako poznati. On, nažalost, nema pravo igranja u prvom kolu, ali od drugog kola će biti, on je tu normalno trenira i radi, tako da očekujemo konkretnu sezonu. Pohvale na račun naše ekipe stižu i od trenera Zdravlja Lazara Spasića. Pa dobro, prvo pre svega hoću da kažem da se meni sviđa ovo što Pirot radi i moj kolega i dobar drug Meca, kakva je selekcija ekipe, neki spoj mladosti i iskustva, jer je mnogo teško pronaći, pričam sada i za naš neki nivo, mnogo je teško pronaći kvalitetne mlade igrače, a da ti već mladi igrači nisu Partizanu, Zvezdi, FMP-u, Megi, Dinamiku i tako dalje. Radi se puno slobode, ima izuzetno dobar mladi tim i onda je mnogo teško pronaći te kvalitetne mlade igrače i privući ih nekim ambicijama i nečim onim što vi možda ponudite. Tako da meni se i te kako sviđa ovo što je Pirot uspeo da dovede te mlade igrače i mislim da je to jedini pravi put, što bi Dule rekao, Vojošević, ili kupujete odmah šampionski tim ili prosto pravite tim da bude šampion za godinu, dve ili tri. Prvenstvo druge muške košarkaške lige počinje 2. oktobra. Pirot se takmiči u grupi B. U prvom kolu naši košarkaši gostuju u Čačku, gde se sastaju sa ekipom Čačak 94.